Zbor zborila gospoda Rišćanska. Pomaže Bog, poštovani slušaoci radija Slovo Ljubve. Danas u emisiji Zbor zborila gospoda Hrišćanska emitujemo i drugi deo predavanja na temu šta je pozitivno, a šta negativno u srpskom pravoslavnom konzervativizmu, koje je održano nedavno u Velikom amfiteatru Pravoslavnog bogoslovskog fakulteta Beogradskog univerziteta. Besedio je akademik profesor dr. Vladeta Jerotić, a predavanje je zabeležio Marko Jovanović. Ajte sada da vam kažem nešto još o šta nam zameraju rimokatolici, protestanti, pa i nereligiozni ljudi u Evropi pravoslavnoj. Ja sam o tome pisao istina u knjizi Vera i nacija, još 1995. izašla ta knjiga, ali evo nekoliko. Jedan. Crkva je u pravoslavlju u stalnoj opasnosti da u odnosu na državu izgubi svoju unutrašnju slobodu. Kao što je poznato, za razliku od rimokatolicizma i protestantizma, u pravoslavlju crkva i država nisu odvojene. Mada taj odnos iskazuju simbolom dvoglavog orla, koji znači podelu vlasti koje sarađuju, ali su razdvojene. To bi trebalo idemo tako da bude. Vizantija je imala jedno vreme simfonijske odnose, to sve dobro znate, ste ovde učili dobro na teološkom fakultetu, mnoge stvari ste čuli već, jedno vreme, ne uvek, ali vladao je ipak u Vizantiji, a posle u Rusiji, cezaropapizam, na zapadu papocezarizam. Vladika Atanasije Jeftić ne voli to, kad sam jednom to govorio, bio i on tu, kaže, nemojte preterivati, ne baš to sve tako bilo, koliko vladiko bilo, brate, vizantijski carevi, ruski carevi, terali svetitelje, patrijarhe, koje u zatvor, koje u izgnanstvo. Vizantija, posle Rusija nasledila mnogo šta pozitivno, kako ne, od Vizantija to isto radila. Ruski carevi, vizantijski carevi, vidite, to je zapad negde, možda i primetio, naučio, odvojeno. A kad su se odvojili? Pa za vreme Francuske revolucije. Francuska je prva odvojila. Bila krvava ta revolucija, ja ne volim revolucije uopšte. Da li je bila korisna? Pravnici uvek kažu da. Bila je neophodna Francuska revolucija, nešto se promenilo posle nje, odrubili glavu Luju 16. Da, a posle više i nisu imali revolucije. Ali vidite, Engleska, izvinite, neću da je hvalim, ali opet je hvalim. To je bio valjda 16. i 17. vek, Cromwellova revolucija. Krvava revolucija, jako stradali rimokatolici od protestanata. Cromwell bio protestant. Došla je onda na vlast protestantska crkva do dana današnjeg. Posle anglikanska crkva Henrih VIII. koji imao mnogo žena, pa pape jedno vreme još nekako gledale kroz prste, kao i naša pravoslavna crkva, što je Miloš Obrenović gledala kroz prste, 18 dece Miloš Obrenović, samo 8 bračnih. Našli naši istoričari, mislite, crkva gledale to kroz prste Milošu, bio značajan, brate, podizao crkve, obnavljao, ali eto, vidite kako je bio. A inače bio je dosta grub i sa svojim knezovima i vojvodama, još im i ženu uzimao kad mu se dopadalo. A ipak je veliki, ste videli, veliki. Pravom, ne ostajem pri tome, s pravom, ali je lični život jedno, ono što čini za svoj narod, a činio mnogo za svoj narod, diplomata prvog reda. Diplomata u Srbiji, Karađorđe nije bio nikakva diplomata, bio sjajan ratnik, impulzivan Srbin, ubiva da i oca i brata. Tako da, ali eto, Karađorđe i Miloš Obrenović, to je Srbija u dobrom i lošem smislu, jedno i drugo. Dakle, crkva u opasnosti zbog države koja onda preuzima vlast.
E pa to je onda nacionalizam, ali ja razlikujem strogo patriotizam, nacionalizam i šovinizam. Ne može biti isto nikako. Srbin treba da je patriota, pravoslavan Srbin, patriota. Voli svoju zemlju, zna svoju crkvu, poštuje i druge. Nacionalista ima poštenih i čestitih, ne mogu da kažem, ali ne baš mnogo. A onda klizne pre u šovinizam nacionalista nego što će da se vrati u patriotizam. Pitao mene jedan student pre mnogo godina u studentskom gradu, kaže Jerotiću, tako me oslovljava, jeste li vi pravoslavan Srbin ili srpski pravoslavac? Zamislite pitanje. Nikad niko nije to pitao, ni pre ni posle. Ja kažem, zašto stvarate jaz između pravoslavlja i Srbije? Bog me je dao da se rodim u Srbiji. Ne, ne, šta je vama važnije? On to insistira. Rekao, ja sam onda, kad već to hoćete, čujete, pravoslavan Srbin. A zašto? Pitao on. Zato što je u čovekovom duševnom, duhovnom životu prvo religiozno biće. Bog je stvorio čoveka. To je onaj homo religiosus kod Junga, i ne samo kod Junga, u arhetipu kolektivno nesvesnog svih ljudi na zemlji. Ne slažu se svi. Prvo kolektivno nesvesno, a postoji. Nisu svi ni psiholozi s tim složni. Kolektivno nesvesno postoji jedan od najstarijih arhetipova, homo religiosus, brate. Čovjek je homo faber, homo kreator, aha, Bog hoće od nas da budemo stvaraoci, opet Berđajev, osmi dan stvaranja, osmi dan namenjen čoveku od Boga. Homo kreator, a homo ludens, čovek igre, kako da ne, arhetip ako u životinskom svetu postoji, naravno, nagon za igru. Blago roditeljima koji su u sebi sačuvali homo ludens, znaju da se igraju s decom. Stariji roditelji, ja nemam dece pa moram da pazim šta govorim, ali stariji roditelji ne, izgubili su to. Nekad, 2000 godina, dragi moji, mladi roditelji, to je bila vrednost velika, mladi roditelji, igraju se s decom, ovo sada igračke, kupuju bezbroj igračaka, ono dete posle kratkog vremena ništa s tom igračkom više ga ne zanima, pa se vraćaju u Evropi i Americi na krpenjače, koje se može oblikovati, praviti desno, levo. Deca vole više krpenjače, nema neke složene, komplikovane igračke. Dobro, za inteligenciju to može biti zanimljivo, ali ne drugo. Ali roditelji vezuju da se igraju s decom, kao nemaju ni vremena više, da se igraju, još i televizor. Ništa nemam protiv televizije, ali dobro paziti šta se gleda uopšte i odrasle, naravno. A onda deca i televizor, deči emisije, treba i to paziti. Druga zamerka je da je pravoslavna crkva previše usmerena prema onostranom, prema nebeskom carstvu. Zanemarajući život čoveka i pravoslavnog čoveka na zemlji. Zar čovek nije pozvan od Boga da bude njegov saradnik, što znači da se brine i za zemaljsko carstvo? Uvek svestan da živi u svetu, ali ne za svet. Naš Nikola Milošević, da ga se setimo, to je bila individuacija prava kod njega. On je bio marksista. On je bio komunista i marksista žesto. Pa onda lagano individuira i onda ne može da se oslobodi kritike Marksa, Engelsa, Lenjina, Stalina, to je neprekidno obuzet je tim bio, jer je to bio. Pred kraj života nađemo se slučajno u Žiči, on pali sveće u Žiči, ne znam koliko je postao hrišćanin, ne treba preterivati, ali to je individuacija bila, on je išao prema Bogu, to je to. Od ateiste postati hrišćanin je dug put, nekad naglo konvertiti, ali razlikovati dobro kad je neko istinski prešao, a kad nije istinski prešao, konvertiti, posebna tema o prelasku
iz ateizma u hrišćanstvo. A pastor Jovan Majndorf šta je govorio? Pravoslavno hrišćanstvo ima svoje sopstveno iskušenje da pobegne iz sveta, da se ponaša kao da ga se ne tiče istorija, iskušenje da prihvati neku vrstu naivnog fatalizma, ukazujući na božansku promisao, ali kao da ne zna za stvarnu demonsku moć u istoriji. Pa ja vas gnjavim, naravno, već sam davno prešao vreme, ali ovo pažljivi ste i hvala. Gledajte to, Majndorf, i Šmeman i Majndorf, zajedno sa Jovanom Zizjulasom, Hristo i Anaras, nekoliko sjajnih i grčkih teologa, to je biser teologije pravoslavne u 20. veku. Majndorf i Šmeman, ništa ta prezimena, nemojte ta prezimena da se sapličete. Antonije Blum, s kojim sam imao veliku sreću Božiju da razgovaram sa tipu u Londonu, koji je bio misionar, prevodio Engleza u pravoslavlje. Pitan ga ja ko je prelazio, kaže, nemojte, to nije veliki broj bio. To je istinska skromnost bila, nije bio veliki broj. Sad ćeš Engleze, Anglikance, protestante, ali, dragi moji, postoji ozbiljna engleska pravoslavna crkva. Callister Ware, profesor na Oksfordu, upoznao sam ga još u Londonu. Ovde je bio, bio na fakultetu, znaju stari studenti. Callister Ware, protestantski teolog, predavao istoriju religije na Oksfordu, prešao u pravoslavlje. U srednjim godinama svoga života u grčko pravoslavlje prešao. Ništa sa to, nemojmo sad i to još. Grčko pa rusko pravoslavlje. Hoćemo li se smiriti? Hoće li Carigrad i Moskva? Nemojte sad to da pričam. Pa ako pravoslavni međusobno ne naprave čvršću vezu, pa nemojte neprijatelji, večno neprijatelji, pa neprijatelj svaki koristi slabosti onih drugih. Pa sused u selu, dvojca suseda u selu srpskom se svađaju, pa onaj tamo sused treći koristit će njihovu svađu. Pa to je normalno, pa to je prirodno. Dajte pravoslavni malo da se zbliže više. Naravno, najviše zavisi, evo Bogu hvala, 2016. godine, ako Bog da, bit će sabor opšti pravoslavni. Dobro je da nisu odredili koliko će trajati. Pa tih problema koji su narasli, pa katolici imaju svakih nekoliko godina koncil, pa ipak raspravljaju neke probleme. Ovako, onako, druga stvar, ali ovo nismo imali valjda 100 godina. Pa to ima mora da traje, ne znam koliko će trajati, ali toliko problema ima druga ženitba sveštenika, dosta mi samo to da navodim. Pa imao sam ja primere, pacijenti su mi bili, poginula žena posle 3 godine braka, a svešteniku 2 dece rodila za 3 godine, šta će da radi? Patrijar Pavle, ipak naš svetitelj, govora nema. Išao taj sveštenik od njega, pita ga, daj decu rodinja, ti idi u monahe. Strog, ali strog je bio uvek prema sebi, naravno, patrijar Pavle, a onda i prema drugima, šale nije bivao, ali to se neće ponovo roditi. Dobro, dakle, to su primedbe bile, jel da, od strane inostranih, a onda još primedbe. Zbog nedovoljnog ili nikakvog rada sa narodom od strane mahom nedoučenog pravoslavnog sveštenstva, ovaj narod, prvenstveno na Balkanu, kažu inoslavni, nedovoljno je crkven, odnosno vezani za crkvu prvenstveno preko nacionalista i to preko paganskih običaja i rituala. Jednom reči, jedan veći deo pravoslavnih naroda, našto na Balkanu, nedovoljno je prosvećen. Dobio sam nedavno Dositejevu nagradu, jako mi je drago bilo. Dobio sam i Vukovu ranije, je to važno, ne hvalim se naravno koliko mogu, ali Dositejeva nagrada. Ljudi dragi, Dositej Obradović, pa to sam imao razgovore i sa uglednijim našim episkopima,
sačuvao pravoslavlje, prošao sveta, izašao iz manastira jer je bilo najgore vreme monaškog života onda kad je on bio u Hopovu, čak i njegov iguman mu je rekao idi. Išao kroz Evropu, naučio jezike, dolazi u dodir sa rimokatolicizmom, protestantom, on je ostao pravoslavan. Ono malo ušteđevine doneo je Srbiji i Karađorđu, tu je i umro i bio ministar prosvete, prosvećenost. To je posebna tema, bolje da ne pričamo i to. Šta je prosvećenost? Neprosvećen, ko je prosvećen, ko je neprosvećen? Prosvećenost. A valjda podrazumeva religiju prosvećenost. Pa, šta ćemo sa neprosvećenim, sa nereligioznim ljudima u Evropi koji su prosvećeni, a kako da ne? Da, ne možemo ni njih terati baš tek tako upakao. Ipak se nešto promenilo, Bogu hvala. Ipak sam tu bio 20 godina na fakultetu, kod pravoslavnih sveštenika, a i na ovom fakultetu. Promenilo se nešto. Naravno, nismo ni mogli ništa posle rata. Izbatiše nas, kažem sad ja u množini, izbatiše nas fakultet sa Beogradskog univerziteta. Jer da, to uvek bilo pre drugog rata, kako ne, teološki fakultet pripada Beogradskom. I tu sa velikim trudom naših ovde ljudi i profesora, vraćeni smo i trebalo je da se vratimo, ne samo zbog plata boljih, nego inače, valjda pripada Teološki fakultet Beogradskom fakultetu. A ima i uticaja pozitivno, taj isti teološki fakultet na druge fakultete. Nešto se menja, mili moji. Ipak nabolje. Nabolje. Neke stvari idu nagore, a druge nabolje. To su dva paralelna procesa o kojima su još stari Grci znali. Dva paralelna procesa, dobro, zlo. Čovjek dualističko biće, hrišćanstvo jeste monoteistička, skoro monistička religija, ali dualistička u osnovi. Dete već kad se rodi, nosi u sebi klice dobra i zla. Hrišćani su malo preterali sa decom i anđelima. Znaju roditelji najbolje, ili? Nisu deca anđeli. A nose u sebi nešto jedno vreme, relativno kratko, nešto bezazleno i čisto. Tačno. Ali dosta brzo to se gubi. Da, gubi se da bome kad roditelji ne mogu biti sveci. Otac i majka. A treba bar da se vole. Ako ništa drugo, ne može dete dobro da uspeva. To je samo Božja milost. Roditelji, svađe, rastavljanja, to nisam stigao da pišem. U tri generacije se rastavlja, hoćete verovati. To nije nasledno, ništa. To je ugled ponašanja. U tri generacije se rastavlja. Pa dođe četvrta, pa onda kažu jedan drugome, e, nećemo mi. A nalaze se skoro po pravilu iz rastavljeni brakova. Nema, ne, neću da sudim nikome. Gospod kaže, ne sudi, da ti se ne sudi. Ali održite taj brak koliko možete duže, bar prvih nekoliko godina, kada je dete upijajući um, Marija Montessori, velika naučnica, lekar, religiozna, ne mnogo crkveno-rimokatolička, ali religiozna Talijanka, napisala knjigu, prevedena gotovo na sve evropske jezike, prevedena kod nas, upijajući um, dete prve dve, tri godine upijajući um, sve od roditelja, i pozitivno i negativno. E pa to ja vam kažem, ne mogu roditelji biti sveci, ali u savršavanju u hrišćanstvu, jedan i drugi pravoslavni, na primer. Mada je apostol Pavle rekao, ženite se sa mnogobošćima, a? Pre 2000 godina. Ako ste stvarno hrišćanin, on ili ona, bit će vam i partner posle nekog vremena to isto. Pa to može i danas da važi. Pitali me mnogo puta mladi, pa on je ateista ili ona je ateista, ja sam pravoslavan, pa, a volim ga, volim me, pa ajde. Pokaži da si hrišćanin, ne mora biti nikakav sukob, a nemojte, ne mora biti.
Volite se ništa, ateista, ateista, ko znam koliko ateista, nema ateista baš mnogo, ali ajte, ali ne nekim pritiskom. Imao sam i to. Dolazi mi čak muževi ateisti da se žale na žene. O, nećeš u crkvu, a već ne znam, 4-5 godina u braku rodili i decu. A nećeš u crkvu nikako, a ona ide naravno svake nedelje, dobro, da idemo i mi, volimo crkvu, volimo liturgiju, nećeš da ideš u crkvu, a neće da se rastave, jel ne? Pa pritisak, što je gori, što više pritiskaš, više odskače, to se uvek znalo. Pusti ga, ateista, ateista, ako ga voliš, a stvarno si pravoslavan hrišćanin, neće biti ateista posle nekog vremena. I obratno, jel? Imamo i zaključak. Pazite, islam, ne mogu da ne dodirnem bar malo islam. Imamo dve objavljene religije, to su judaizam i hrišćanstvo. I ne govorim vam uzaludno juda o hrišćanskoj religiji. Ja pomenuo sam apostola Pavla Tolstoja, i ne samo njih. Jevreji će trajati. Izazivaju jevreji jako. Pozitivno, negativno, ali to je stalno neki žalac u meso hrišćanima. A 2000 godina zovu jevreje bogoubicama. Ljudi, dragi, pa dobro, ne zovu svi hrišćani, ali 2000 godina zvati jedan narod bogoubicama, šta misle kakav bi taj narod trebalo da bude? Ili da iščezne, ili da postane jako mazohistički narod, ili da ojača. Naravno da su ojačali, jel da? Kroz 2000 godina. Sad je proglašen za sveca Papa Jovan 23. E, žao me što nisam doneo. Prvi papa koji je skinuo prokletstvo, prokletstvo je bilo hrišćana na jevrejima. Prvi papa je 1956. Ako se ne varam, žao me što vam nisam doneo, tekst kakav je. Izvinjava se papa Jovan 23. Raspinjali smo vas 2000 godine. Hrista smo raspinjali uvek iznova, vas raspinjući jevreje. Sad je svetitelj. A to je bio takozvani radosni papa koji je bio i u Bugarskoj i u Veneciji. Jako voleo pravoslavne. Poznavao pravoslavlje, radosni papa. S pravom su sada pronašli i njega za svetitelja. Pa ste dve objavljene. Lazar Milin, koga sam naravno znao, imate Dragana Milina, jel da, sedmoro dece, Milina jedna, Božja, divno. Lazar Milin imao četvoro dece, pisao knjige, znate dobro, valjda ste čitali, vrlo objektivno je pisao islamu, vrlo objektivno, relativno pozitivno. A onda na kraju kaže, ali to je prirodna religija. Nijedan musliman to nikad primiti neće. Prirodna religija, a ko je onda Muhamed? Nemojte sad i to, ta tema isto jako osjetljiva. Od Srba čujem đavo u Muhamedu. To pričam na tribinama javno. Kod mitropolita Antonija Bluma, ne sapličite se o prezime, bio kandidat za ruskog patrijarha pored Alekseja, koji je postao patrijarh. Njih dvojica bili kandidati za ruskog patrijarha, a on bio je, kao što znate, u bio je visoko preosveštenstvo imao u Londonu i bio misionar i bio kod njega. Ja mu kažem, vaše visoko preosveštenstvo, mitropolit bio, je li, neki u Srbiji kažu đavo Muhamedu. On se malo zabaci u fotelji, razrogači oči, kaže, neko ko je prevodio stotine hiljada mnogobožaca u jedno boštvo, neće biti demoniziran. Tačka. Dalje nismo razgovarali, niti sam ja pitao. Đavo Muhamedu, 1.200.000 muslimana, Kuran, đavolska knjiga. Pazite dobro, dragi moji. Čitajte celog života Evanđelje i poslanice apostola Pavla za sva vremena. Ali čitajte Kuran. Ja ga čitam dva puta pažljivo. Šta stoji u jednoj suri? Mora Darko Tanasković, koga znate i koji vam ovde govori islam, Bogu hvala, mora. Nema katedre u Evropi
U Austriji, ne samo Beč, Graz, Linz imaju katedru za islam. Pa ne, nemojte bez islama. Mi smo hrišćani i ostajemo hrišćani. Ko će sad prelaziti još u islam? Čuli ste ko prelazi u islam. Ali moramo znati tu religiju treću. Milin kaže, samo dve su objavljene. Religije, ovo je prirodna religija. Islam ima neku jednostavnost islama. Dva i dva su četiri. To je prirodna religija. Lepo da bude ovde ljudima na zemlji, a naravno i na nebu. Jedno i drugo, četiri žene, šerijat. To je božansko pravo. To nije Muhammed pronašao. To muslimani kažu, pitao ja našega Jusuf Spahića, vrlo obrazovan naš Jusuf Spahić Muhammed, s njim je lepo razgovarati. Još je lingvista, sjajan lingvista. Pitan ga ja, dragi moji, je li, šta je cilj islama, šta je šerijat? Cilj islama je jedna žena. On meni kaže, oženjen srpkinjom, prešao je islam, naravno, ona prešla već rodila troje dece. Dobro, cilj jedna žena. Ne može četiri, ali četiri žene. To nije seks u pitanju. Što bi muslimani bili bolji seksualni od hrišćana? Ne, nego svaka žena rađa. Četiri žene, svaka po dvoje, to je osmoro. A? Sad sve manje. Saudijska Arabija da bome, da bogate islamske zemlje, četiri žene, što najljepše slažu se lepo međusobno. Svaka ima neku svoju ulogu u toj porodici, a vlada je ipak, naravno, onaj glavni muž, kao što je u patrijarhatu i pravoslavno bilo. Dobro, sve manje i manje, ne može više ni muslimani da izdržavaju četiri žene, a vidite, cilj je jedna žena ipak. I te treba Kur'an čitati koliko možete, lako je izvlačiti citate, to nemojte nikad raditi, to vas stvarno molim. Iz Talmuda možete izvlačiti citate protiv Jevreja, ha, i semiti izvlače. Ne čitaju ceo Talmud ili pročitaju, jedva čekaju da nađu nešto u Talmudu, što će pokazati da su i oni đavoli, naravno, jeli, muslimani ovi Jevreji. Onda iz islama takođe, iz Kurana, može se citirati sigurno nešto negativno, a u hrišćanstvu? A šta kaže Isus Hristos? Došao sam da donesem mač, a ne mir, da odvojim oca od sina, ćerku od majke. Došao sam da donesem oganj, kako bih hteo da se taj oganj već raspalio. Pa ako čitaju tako kako koji ne voli hrišćane, ako to čitaju, pa to onda Hristos doneo rat. Pa zar i na taj rat mislio Hristos? Nikad. Nikad. Samo unutrašnji rat. Unutra, ko će unutrašnji rat voditi? Svetitelji ga vodili, zato i treba čitati žitija svetaca. Vodili je rat unutrašnji. E ne, ljudi hoće spoljašnji rat. Ne, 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 vidite koliko je čovjek jadan. Jadno biće. Slabo Njegoš kaže, slabo ko živinče. Njegoš, veliki, veliki čitajte. I to čitajte uvek iznova. Luča mikrokozma, svetski ep. To je samo Milton pisao i niko više i Njegoš. To je vizija bila. On je za nekoliko meseci napisao Luču, gledajući sa Cetinja nebo i Lovćen. Veliki, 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 a kako je morao da živi. Vidite šta sam našao, islam, velika filozofija od vremena Muhameda, pa nadalje, filozofi, veliki filozofi, različiti pravci u filozofiji islama. Dobro, malo to, mistika u islamu, sufizam, čuli ste, Darko Tanasković je napisao knjigu o sufizmu, vrlo objektivno, ja mislim da ste zadovoljni Darkom Tanaskovićem, Bogu hvala, neko ostane što može duže ovde. Ide sad, nažalost, u Pariz, UNESCO, tamo će biti, valjda će dolaziti povremeno ovde da drži predavanja. Ne može fakultet, ni jedan teološki pravoslavni, da bude bez katedre za islam. Rabija, žena,
sačuvano, zapisano. Osmi vek, mističarka, rabija, juri ulicom, u jednoj ruci drži kofu vode, a u drugoj baklju. Šta radiš, rabija, kud ideš? A ona kaže, idem da upalim vatru u raju i da ugasim vatru u paklu, kako bi i jedno i drugo potpuno nestali, da bi Božije sluge mogle služiti Boga bez ikakve nagrade ili straha. Ako to nije mistika, ne znam šta je. Već sam rekao ono da kad činimo dobro ne očekujemo ništa. Zasluge, ne može bez toga nikako. Rusi sa tim ordenima, jel da, uvek tako voli Srbi to. Dobro, pa to je prirodno isto, a sad mi smo prirodna i duhovna bića. Borba večita, to kaže i Njegoš, a to kaže i psalmi. Borba večita u nama, prirodnog i duhovnog bića. Ne možemo to, biološko biće, prirodno. Vidite da nam prebacuju pravoslavnima da suviše mislimo na nebo. Nikolu Milošević nisam vam slučajno pomenuo. Kad smo ono u Domu omladine davno raspravljali, otac Amfilohije, otac Atanasije, nisu bile vladike, Žarko Vidović, evo ga živi još, ja raspravljamo tu i Nikola Milošević i sad mi malo onako zajapureno, mladalački nebesko carstvo, Hristos, naravno, Nikola kaže, a mislite li vi malo i na zemaljskog čoveka? Dobro, različito su reagovali svaki od nas na to, zemaljski čovek. Pa valjda treba da mislimo i na zemaljskog čoveka, tražimo pravdu, pravde nema, pravda, Sloveni za pravdu, ginu za pravdu Sloveni. Tatari 250 godina u Rusiji, ovde Turci. Ne znamo, dragi moji, Božju promisao. Znate šta kaže Berđajev? Istorijom ljudima upravlja Božja promisao, nužnost i slučaj. To nije baš mnogo razrađivao dalje Berđajev. Ste vidjeli koliko je to složeno i zagonetno? Božja promisao u istoriji. Ne znamo, ne znam to Božju promisao. Zašto Turci? Zašto Turci? Pa nema primjera skoro u istoriji da je jedan narod bio tolike stotine godina po Turcima. Nemojte reći 500 godina, molim vas, nije. Despot Stefan Lazarević, znate ko je bio. A ako treba neko da govori Srbima, to treba studenti teologije sa ovog fakulteta da govore ko je bio, ali znaju to naravno i književnici. Despot Stefan, pa to je bila autonomija, danas bismo rekli. Pa Turci, pa nisu Turci uvijek bili nasilnici. Bolje da ne znamo koliko je prešlo dobrovoljno u islam, bolje da ne znamo. Dobrovoljno, ne nasilno, a bolje da ne znamo ni koliko je Srba pravoslavni prešlo u rimokatolicizam. Pustimo to. To su najbolnije teme, naravno. Unija je počela 1577. godine sa papom Grigorom 13. koje je osnovo Collegium Graecum i Collegium Illyricum, 16. vek. Tad je počela prava unijačenje. Zašto? Jer je u današnjoj Hrvatskoj bilo više Srba nego Hrvata. Natalitet bio bolji kod Srba u ono vreme. Uplašio se Rim. Strah je u kostima ljudima, svima. Istok se plaši zapada, zapad se plaši istoka. Sad vam je potpuno ista situacija. Zapad se plaši Rusije, Rusija se plaši zapada. Strah, strašna stvar. U kostima ljudima, svima, je strah. Ali ima zaštitnog straha. A šta kaže Martin Heidegger, možda najveći filozof 20. veka, nije baš bio mnogo religiozan, pred kraj života nešto malo. Strah i krivica su antičke kategorije. Dete se rađa, to je inherentno čovekovom biću, rađa se sa klicom, zametkom straha i krivice. Dobro, o krivici da ne pričamo. Evo, zaključak.
Hrišćanstvo je najuzvišenija i najidealnija religija u dosadašnjoj istoriji čovečanstva. Isus Hristos je za sve stvarne hrišćane jedini spasitelj sveta. On je došao da donese svetu ne neku novu religiju, već novi život. Aleksandar Šmeman, imate ono za život sveta. Čitate, naravno, Aleksandar Šmeman, rekao sam, jedan od 4-5 najvećih hrišćanskih pravoslavnih teologa 20. veka. Novi život je doneo. Hrišćanstvo je, piše Nikolaj Berđajev, aristokratska religija. To će reći da hrišćanin, aristokrata, gaji u sebi osjećanje krivice i sažaljenja za razliku od plebejskog čoveka koji zna za zavist i uvredu. Veliki Berđajev. Justin Popović, Dostojevski i Berđajev su mene učinili ono što, ako nešto jesam uopšte. Da, nisam nikad bio ateista, roditelji, pobožni roditelji moji, ništa više. Idu nekoliko puta godišnje u crkvu. Majka petkom posti. Pričešćivanje bilo i u školi mojoj. Pre rata u Beogradu pričešćivala se deca. I u osnovnoj školi i u gimnaziji. Bilo pričesta govora, nema veronauka. Veronauku slušali od prvog do osmog razreda gimnazije svuda u Srbiji i pravoslavnu, a onda Srbi preko noći postaju ateisti. Naravno, kakvi ateisti, gledaj? Za vreme takozvano, nikad ni u jednoj partiji nisam bio sveta, Bog me sačuvao, nikad. Samo Božja milost, niko drugi. Dodio otac je rodio se u Beogradu, nikad ni on nije bio u partiji. E, Srbi s politikom, neverovatno, strast politika. Dolazi le žena da mi se žale kako nemaju seksualne odnose s muževima, političarima, a srednjih godina, a dvoje dece. Muževi, nema ni seksa više. Pretvara se seks u političku strast. Neverovatno. Dobro, ti mali narodi, šta da radimo? Valjda i kod Bugara tako, ne znam tačno. Kod Grka manje, Rumuni, to treba gledati. Ne znam da je Englesku, Francusku gledati. Šta ćemo gledati to? Koji su imali kontinuitet nekad. A to sam čuo od oca Amfilohije, nije bio ni vladika, ja slušao. Kaže, otac Amfilohije, Srbi nemaju dovoljno učvršćen identitet jer nije bilo kontinuiteta. Šta da radimo? Treba pokušati tu tradiciju, to sve što je bilo pozitivno ranije. Ne tradicija radi tradicije, treba je preneti zbog budućnosti. Moraju mladi ljudi da znaju istoriju srpskog naroda, i crkvenu i nacionalnu, odnosno narodnu. I završavam sa rečima patrijarha Pavla. Mi smo stalno u sukobu vere i znanja. Ja volim da govorim o saznanju, prvo znanje. Ovo danas mladi ljudi puni informacija, informacije nije čak ni znanje, a tek saznanje. Znanje treba da pređe u saznanje, to je što bi rekli dijalektičari, ali ne marksistički, nego starogrčki, to je kvalitetan skok od znanja u saznanje, a tu onda mora negde i religija da se pojavi. Kultura, religija, filosofija, umetnost. Srbi uvek talentovani umetnici, ovaj Bogu plakati danas. Ovoliko talenata u Srbiji, talenata uvek bilo i muzičkih i slikarskih. Voleo sam slikarstvo i posjećivao sam sve to izložbe i u svetu i ovde. Slikarski talenata uvek bilo. Na velikim svetskim izložbama Srbi dobijaju nagrade često prve iz slikarstva. Hrvati iz vajarstva, Slovenci iz grafike. Nemam nostalgije za Jugoslavijom, nemate misliti što mi je sad ovo pominjam. Nikakve nostalgije nemam za Jugoslavijom. Ništa to nije valjalo. Tu su Evropljani opet učinili svoje. Država je tako formirana po traženju Evrope. Kralj Aleksandar Jadan morao je da primi sve to i želeo je da primi Jugoslaviju, jer je toliko Srba bilo. Sve do Žumberka su bili u Sloveniji i Srbi. Hrvatska puna Srba, je sam rekao. 16. 17. vek
Tek od 18. veka polako bilo je čak izjednačeno. Pa onda 19. više Hrvata. Srba u Hrvatskoj bilo više nego Hrvata, ljudi dragi. I bolji natalitet, a bili pravoslavni. A strah onda je bio, naravno. E onda unijačenje. E pa, strašno unijačenje, ali generacije imate unijata. Šta da radimo? Ne možemo ni njih slati, ne znam gde. Unijata. Evo Ukrajina, vidite vi Ukrajina šta je. A Poljska bila u Ukrajini jedno vreme, vladala Ukrajinom jednim delom, a onda je prevodila, naravno, i u rimokatolicizam i u grčko pravoslavne, to je unijate. Tako da u Ukrajini imate rimokatolic, naravno pravoslavnih najviše, razume se. Ali ti pravoslavni nisu baš međusobno. Tri pravoslavne crkve u Ukrajini, izvinite što ja sad ovako govorim, tri pravoslavne crkve, onda Ukrajinci, najmanja crkva je takozvana samostalna ili neutralna crkva, pravoslavna. Pa onda dolazi Moskovska koja ima svega 28-29% Moskovska patrijaršija i onda Ukrajinska pravoslavna crkva, patrijarh, najvećim delom. Nisu baš u odnosima najboljim bili, a ni sad nisu, pa se onda ljutimo na zapad. Pa razume se da se koristi, sam rekao, neprijatelj, takozvani neprijatelj, koristi neslogu, ne nesloga. E, Srbi, dragi, sa neslogom ne znam šta ćemo da radimo. To je jedina budućnost naša, sloga. Bolja sloga nego ovako. Da za vreme okupacije Evrope Srbi vode četnici i partizani, da vode građanski rat, pa to nije bilo u Evropi. Pa to je nije komično ni malo tragično, mnogo više tragično nego komično. Dakle, ne. A opet krivi drugi, a opet su nas poslušni. Nije. Samo koriste to što nema sloge među ljudima, koriste, kao što sam rekao, da seljak koristi neslogu dvojice seljaka pored njega u selu. Ne. Odakle dolazi nesloga? Iz zavisti. A zavist, jer hrišćanski greh, još kako. A ima li čoveka na zemljoj kugli koji nije bio ili stalno je gord i zavidljiv? Pa imate 7 grehova, je li tako? 7. Gordost i zavidljivost, pa to je ljudska osobina, priroda, ne samo Srba. Svuda gordost i zavidljivost, ljudi moji. Pa hrišćanstvo je donelo istinsku skromnost, pa Hristos kaže, ako hoćete da, ko je posljednji, bit će prvi, ko je prvi, bit će posljednji, pere noge apostolima. Čitao sam jednu dobru knjigu jednog jevrejskog teologa, on je jevrejn i sada, Bruder Jezu na nemačkom, brat Isus. Znate šta kaže? 3/4 onoga što Hristos govori u evanđeljima ima u Tori i Talmudu. Ima. Ali ona četvrtina jedna, kaže taj jevrejn, ostao jevrejn sa velikim poštovanjem prema... Ta četvrtina je potpuno nova i originalna. Šta je originalno? Kod jevreja peru se ruke za sećanje na izlazak iz Egipta, Pasha, peru se ruke, Hristos pere noge. Žene, jevreji sa ženama, pa imajmo malo razumevanja, nemojte me proglašavati judeofilom, imajte malo razumevanja fariseji i sadukeji, kad su žene slušale uopšte nešto iz religije, patrijarhat, judeohrišćanski, žena pokorna, a mi smo pokorni iz straha, poslušni iz ljubavi. Nemojte, to nisu sinonimi, to neprestano govorim na svim tribinama. Nisu sinonimi. Pokorni smo iz straha, poslušni iz ljubavi. Brak treba da bude poslušna muž ženi, žena mužu, kao crkva Hristu, kaže apostol Pavle. Poslušni. E ne, Srbi, 2000 godina patrijarhat. Nisu svi bili loši, nećemo sad tako, ali nasilnika bilo, kako da nije u patrijarhatu, a šta će žena, bez škole žena,
Zašto je hrišćanstvo dozvolilo 2000 godina da žena bude bez škole? Pa je počelo tek polako u Evropi. Prva emancipacija žena bila u Francuskoj. Žene treba da znaju to. Prva prava emancipacija žena u 18. veku počela emancipacija žena u Francuskoj. George Sand bila ljubavnica Chopinu, a to nije primer emancipacije. Jeste i to, kako da nije. Neka jeste emancipacija. E, dobro, patrijarhat, dragi moji, nosio je mnogo šta pozitivno u sebi. Ko će to negirati? A bilo je dosta i negativno. Žena, pa ona je nasilnika, nisu svi Srbi bili nasilnici, već sam rekao, troje, četvoro, petoro dece rodila, on nikakav alkoholičar još. Pa pokuša da se vrati kući roditeljima, roditelji kažu ne, to ti je sudbina. Sudbina? Tu reč ne volim nikako kao neki ja hrišćanin. Sudbina? Sudbina je Božja volja, nema sudbine. Sudbina je politeistička reč, islam koji je dosta zadržao od politeizma, kismet, kismet, sudbina, to ti je sudbina. Ja to vrlo loše pričam o sudbini, usada jedan put jedan profesor filozofije, kaže, vi to uprošćavate, Jerotiću, sudbina. Pa reko, šta je sudbina? I kažete mi vi, šta je sudbina onda? Koliko znamo, to je Božja volja, ako hoćete baš tako. Sudbina. Sudbina. Kriva sudbina, aha. Kriv đavo, kriva sudbina. A hoće Srbin, i kad nije religiozan, da kaže šta mi bi da ono juče kažem ili učinim. Đavo. Kao da je đavo. Đavo kriv što nemamo dovoljno odnos prema slobodnoj volji. Vidite, to nismo ni pomenjali. A Bog je dao svakom čoveku na zemljenoj kugli slobodnu volju. Molim lepo. To kažu i filozofi koji baš i nisu hrišćani. Slobodna volja, težak problem. Razbijali su glavu i stari Grci oko slobodne volje. A čovek je nužno biće determinisano. U mnogo čemu determinisano. Nasveđe. Šale nema, prenatalno doba, a i ovaj geopolitički položaj, već sam rekao, nemojte da se ne vratite, ne kažem vam da ne treba da odete, kako da ne. Evropa, Amerika, Rusija, pa Azija, ima smisla otići i u Kinu, ima smisla otići u Indiju, pa nešto učiti, pa ostati godinu, dve, ne kratko, ali vratite se. A što bi se vraćali ako ne nosite odavde ono što je jedino bitno za srpski narod, to je ipak pravoslavna vera. Ne znam šta bi drugo, zašto bi se vraćali? A odete u Ameriku, a još se nekom Amerikankom oženite ili udate za Amerikanca, pa posle nekog vremena vi ste američki državljanin. A onda se zaboravi, ne zato što smo mali narod, nego se zaboravlja mnogo šta iz otadžbine iz koje ste potekli. Kinezi ne zaboravljaju, oni postaju, ali vredi poređenje, to nije dobro. Kinezi su tamo već uveliko, ima američki državljana Kineza, Japanaca, ostaju Kinezi, znaju engleski, američki državljani, rade kao Amerikanci, Kinezi, dobro, Kina, ogromna zemlja, jel da ne vredi poređenje, treba male zemlje videti, Rumuni, Bugari, Grci, to je meni uvek kriterijum. Naravno, Hrvati, Slovenci, Crnogorci, sad i oni našli. Da, neobičan narod, pa šta će, ipak su to Srbi, ali neobični. Pa ima ih 600-700 hiljada ljudi, dragi, to je neverovatno. A svuda su, jel da? Neverovatno. A sad su naši za pametno da neće pravoslavlje, bar ne ono pravo istinsko, jadan mitropolit, kakve on muke ima u Crnoj Gori. Pre neki dan smo bili zajedno, prikazivali smo knjigu u Filozofske urovine na Kolarčevom univerzitetu, sjajna knjiga Justina Popovića, sjajna, pisao davno pre drugog rata, rekao, vaše vladiko, je njega vladiko zovem, znamo se odavno, rekao, vi se jedino valjda odmarate kad odete u Južnu Ameriku.
on tamo ide povremeno, je li vodi pravoslavlje u Južnoj Americi, ili kad dođe tu u Beograd, on čuti smes. U Crnoj Gori stalne muke. Evo zbilja kraj. Dakle, vera znanje, religija nauka, ne znam, ljudi kažu, vi ste naivni jerotiću, religija i nauka ne mogu biti zajedno. Možda sam stvarno naivan, ne mogu da pratim dovoljno nauku, ali vrlo me zanima fizika, biologija, astronomija, astrofizičari, ljudi, šta ti astrofizičari otkrivaju? Vasiona, neprekidno širenje vasione. Kako je nastala vasiona? Veliki prasak. Ne primaju svi, hrišćani im odgovara veliki prasak. Najviše, od svih tih teorija. E sad zamislite i to, ne ide nam u glavu. Džinovski praatom, tako kaže veliki prasak, naučnici, molim lepo, nisu svi religiozni koji govore o velikom prasku. Ogroman džinovski praatom sa energijom nepojemnom, eksplozija džinovskog praatoma u nekom pravremenu i počelo širenje vasione i stvaranje života, jer to je ono najvažnije. Ima li života u tim milijardama galaksija? To je ipak, mene to, koliko sam hrišćanin, ne znam, zbunjuje to. Milijarde galaksija, milijarde sunaca i milijarde planeta, pa ljudi, pa je li moguće, neki su mi baš ozbiljni sveštenici govorili, Bog je stvorio čoveka samo na zemlji. A ja onda pitam, a život? Možda ima života, ko zna kakvog, na drugim, ipak ne kažu nema. Sad zamislite milijarde galaksija, planeta, a Bog stvara samo na zemlji. Ali na zemlji stvara čoveka. To mi se već više dopada. Čoveka na nekim planetama. Pitanje veliko. Ali dobro, pokušavamo nešto saznamo. To je radoznalost velika. Pitao sam ja patrijarha Pavla i zapisao odmah. Ovo su reči njegove. Pitam ga, vaša svetosti, kako Hristos kaže budite mudri kao zmije i bezazeni kao golubovi? Sada vam ne pričam ponovo. Sve politeističke religije, oni su zmiju kao božanstvo. I naravno ženu. A i to je zamrka. Ljude o hrišćanskoj religiji pa i islamu. Kaže, vi ste, to sa feminiskinje vole da kažu, vi ste muška religija. A Duh Sveti, vi to znate bolje nego ja, Duh Sveti na aramejskom je ženskog roda, ali to treba provjeriti. Treba pitati Kubata ili već ko zna to bolje, ženskog roda. A u svim božanstvima pre Mojsija i judaizma uvek žensko božanstvo. A, dragi moji, Bog je stvorio muškarca i ženu da se dopunjuju, a ne da se svađaju. Eva izašla iz Adama. To je početak patrijarhata, a nije to početak. To je početak patrijarhata. A pre patrijarhata, ne znamo šta je bilo, a nije patrijarhat uvek postojao. A pre istorija, a matrijarhat, da li je bilo? Antropolozi, opet i religiozni i nereligiozni, neki antropolozi, kažu bilo je matrijarhata pre patrijarhata. A 21. vek, hoće li biti vek matrijarhata? Ne znamo, muškarci počinju se plaše žene. To nije baš tako dobro. To je prvi put tako, a možda se uvek plašio, pa pronašao. Pa kako Eva izašla? Prvo, Eva izašla iz Adama, što znači da je u Adamu bila Eva. A onda je čovjek biseksualno biće, pa naravno da je biseksualno. Ne hermafroditsko, nego biseksualno, u svakom muškarcu žena, u svakoj ženi muškarac. Dopuna treba. Jedno drugo treba da pomažu sebe. I sad ovako kaže patrijarh, budite mudri kao zmije i bezazeni kao golubovi. Znači, razvijajte svoje umne sposobnosti sve više pod uslovom da paralelno razvijete u sebi dobrotu. No, um je hladan, a dobrota topla, ali slepa. Stoga su nam potrebni i um i dobrota,
da jedan drugom drži ravnotežu, da ne pređe um u zloću, a dobrota da ne pređe u glupost. Nemojte pljeskati, da čujemo pitanja. S obzirom da je predavanje poduže trajalo, evo, izabrali smo recimo 2-3 pitanja koje bih ja pročitao i zamolio profesora da odgovori na vas. Evo jedno, profesore, kako je među mladima danas nacionalno stanje i nacionalna svest? Vlada prilična konfuzija među mladima danas, ne samo kod nas, baš u odnosu na nacionalno i versko. Gledajte, čovjek ima višestruki identitet, svaki čovjek, ali najglavniji su verski i nacionalni identitet. To smo malo i dodirnuli u predavanju. Trebalo bi da budu u nekom relativno harmoničnom odnosu verski i nacionalni. E, taj takozvani socijalizam, nije bio socijalizam, a jedino Kini, ako je bilo malo, ni u Rusiji nije bio, ni komunizam, ni socijalizam, sve je to bilo po znacima navoda. E, tako ne treba ni to pretjerano hvaliti, iako mnogo hvale, zna se koga, jeli? Ipak je to bilo vrlo loše. Za tih nekoliko godina kada je bilo i proganjanje crkve, ne kao u Sovjetskom savezu, tačno, tamo je bilo sve strašno, proganjanje, ovde je ipak bilo proganjanje, pamtim ja dobro, ako je bilo od 1945. pa sve do 1955. 5-6 starih žena u Beogradu u crkvi, na liturgiji. A odemo moja pokojna Jelena i ja kolima Makedonija, nemamo makedonski krvi, ni ja ni ona, ali u makedonskim crkvama, one ogromne, znate su velike crkve, polovina. Od tih polovina preko 90% žene. Žene su sačuvale pravoslavlje i u Sovjetskom savezu i pravoslavlje svuda gde je bilo, žene su sačuvale. Dobro, muškarci se plašili da idu, naravno, čak i u Beogradu, a tek u unutrašnjosti. Decu kad dovede baba, oni zovu majku i oca. Pa sve to tako bilo, to vam govorim, ne na pamet, jer sam ovde bio u Beogradu i znam kako je to bilo. Tako da nemajte to, nema hvaljenja nikako kako je bilo. Ostavilo je loš trag, to je ono. Do dana današnjeg je ostavilo loš trag. Ne treba ni nacionalno, ni versko. Tako su govorili marksisti. Naravno, takozvani marksisti koji nisu čitali Marksa. Priznajem, nisam da ni ja mnogo čitao, a Marks, sad još i demoni u Marksu, a svašta slušam. Demoni u Muhamedu, demoni u Marksu, đavo u Marksu, ozbiljan filozof je Karl Marks bio. Život je imao koje kako haotičan, tačno, ali koliko je bilo Dostojevski, kakav je on imao život, haotičan takođe, a kockar, a žene, a borba njegova unutrašnja, a Ana, treća žena, ona između nije bila zvanična žena, Apolinarije Suslova, ali jako ga je mučila, bio zaljubljen u nju, ona u njega, to je bila pametna. Za muškarce je pametna i lepa žena, znači nešto. To je uvek iskušenje neko. Za Dostojevskog je to bila Apolinarija Suslova dugo vremena. Čak i kad se oženio sa Anom, koja je bila duboko pravoslavna i jako ga je volela, bila ogromna razlika u godinama, jer ipak je pomogla i Dostojevskom da kaže na kraju Osana, njegovo Osana, koje nije isto kao i kod mnogih drugih. Ne treba religija, ne treba nacija. Tako su marksisti govorili. U Sovjetskom savezu još mnogo gore sve, 70 godina. A ipak se oporavilo relativno. Ne može ni tamo biti bez traga. 70 godina sprovoditi takozvani komunizam ili socijalizam sa strašnim gonjenjem crkve. A ko je gonio crkvu u Rusiji? Pa ti isti Rusi, jadno živinče, Njegoš za čoveka. Pa ko nije bio kršten u carskoj Rusiji, ljudi dragi? A kako preko noći, tako reći, strah? Pa naravno strah, uticao je strah. Strašan je strah, a nije samo strah.
to hrišćanstvo, mili moji, nije ušlo dovoljno u ljude. Kao što nigde nije ušlo dovoljno. To nisam čak ni rekao u referatu dovoljno. Ovo kad smo rekli. Zato sam govorio, hrišćani postaju hrišćani. Budite savršeni kao što je savršen Otac vaš nebeski. Ne može. Neki hrišćanski svetitelji, sveti Grgur iz Nise, na primer, a to je 4. vek, govorio je, ima usavršavanja posle smrti. Još poneko, Jovan Lestvični, Grigorije Palama, Dostojevski, Gete, Kant, Isidora Sekulić. Eto, ovo nisam donao te citate. Ali ovde treba početi to. Ovde možeš početi sa osnovom nekom stvarno Božijom, ali je naravno pobožno religiozno, a stalna borba u nama jedno i drugo, a gde ne vera, gde sumnja, a kako ćete bez sumnje živeti? A tri stadijuma kod svakog čoveka, dogmatski, ne u smislu hrišćanskom dogme, ne govorim loše, dogmatski stupanj, skeptički i kritički, to su valjda još stari filozofi, mislim Kant, gde je govorio za sve ljude, dogmatski stupanj je fanatičan stupanj, to je stupanj tvrdoće, samo to, 2 i 2, 4, kad nije crno-belo je, malo Srbi to imaju, kad nije crno-belo je, kad nije belo-crno, a Bog dao dugu, a Bog dao spektar boja, pa ne možemo biti trpeljivi prema drugome ako nismo trpeljivi prema suprotnosti u nama. Moraš poznavati sebe bolje, to je uobraženje isto čovekovo da poznaje sebe. Gnothi se auton, stoji u Delfima, a retko ko vidi još u produženju da stoji agam meden. A šta to znači, znaju ovi koji znaju grčki, nađi meru ništa suviše. Slušajte, ja se povremeno vraćam na grčke filozofe, to je neopisano nešto. Imali su i Indija, imala filozofiju i pre Hrista. Imala filozofiju Indija. Kina, šta sad, Lao Tse, Konfucije, pravilnije reći Konfucije nego Konfučije, kaže profesor Pušić koji predaje kineski, Lao Tse, Mao Tse, Tung. Nije greška, strašno, i Konfučije kad kažete. Ali Konfucije se kaže. To su bili u Kini, nije bilo mnogo u Kini nekih velikih verskih prvaka, ovo je bila od najvećina i to sve bili jedno 500 godina pre Hrista, ne zaboraviti to kad je to bilo u Kini. Konfuzija identiteta kod Srba danas, mladih naročito, prvo ostatak tog socijalizma, nema Boga, kaže komesar, nema Boga, nema Boga. Pa to je neprosvećeno. Sad treba da dosite Obradovića da... Ja naravno da nisam mason. Gde bi to, kad bih masoni ovo ikad govorili. Ja sam rekao da nikad nisam pripadao ni jednoj partiji sveta. Božja stvar. Ništa drugo. A jedan sa političkih nauka kaže, dosite i nije bio mason. Treba da mi donese. Našao je negde gde pisao protiv masona. On je bio iluminat, a to sad samo ovako vam kažem, da ne preteram opet u svemu tome. Iluminati masoni su jedno vreme bili bliski jedan drugome, kad je to bilo još, celo masonstvo je počelo tek u 18. veku. 1717. treba da je prva loža masonska bila u Engleskoj, Škoti kažu mi smo pre... Eto sad će Škotska da glasa da li će biti sa Engleskom ili ne. Kažu prvi masoni su bili u Škotskoj. Dobro. Ali ti masoni, opet srpska nekako, sve u isti koš stavljaju. Pazite, masoni u svetu, proučavao sam ja to malo, postoje ateističke lože, teističke i agnostičke lože masonske. Nemojte sve masone trpati u jedan koš. Svi katolici u jedan koš, svi narodi su isti kao Hrvati, nikad to nije. Katolicizam, kao i pravoslavlje, nije svuda isto. Katolici,
Irci, Poljaci, začudo Hrvati. Istraživanja nekoliko puta, na trećem mestu Hrvati. Po jačini katolicizma, Južna Amerika se ne računa. E, to je tamo jako, Meksiko jako katoličko mesto. Kako Hrvati, ne znam, vidite to, nama, nama Hrvati ne prijaju, a onda nam i katolicizam ne prija preko Hrvata. A de katolicizam, jedan u Francuskoj, najslabiji bio katolicizam u Francuskoj, drugi Irska, treći koja je još država katolička, nije isti. A pravoslavlje, jeste liturgija ista? A zar su isti ruski pravoslavci, grčki, rumunski, bugarski, srpski? Pa to, to je različito, a? Narodi. Pa ko daje boju? Da li narod daje boju veri, da su Hrvati, da li taj pečat katolicizmu ili je katolicizam dao pečat hrvatskom narodu? Nije baš mnogo jasno. Dakle, jedno a drugo. Vidite, na trećem mestu, ne Italija i Španija, opada jako katolicizam i u Italiji i u Španiji. A nisam ono završio da vam kažem kad sam pitao mitropolita Antonija, a ko prelazi od Englezi, ko prelazi u pravoslavlje? Zato što kaže, a nemojte se trzati. Prelaze školovani i visokoškolovani. Takvi Englezi prelaze u pravoslavlje. A dobro, vaše visoko preosveštenstvo, pitam ja mitropolita, koliko traje to prelaženje? Kaže, 3 do 5 godina. Kako? Tako. Svaki Englez koji hoće da pređe u pravoslavlje dobija duhovnika, obično Rusa. E pa, Rusi ipak najbolji misionari pravoslavlje uvek bili. I sada dobio Rusa. I taj Rus njime je razgovor i liturgija, ide Englez, čita naravno. I ako je ostao dosledan 3 do 5 godina, on pređe u pravoslavlje. A koliko je vaše visoko preosveštenstvo otpalo za ovo vreme, on je 45 godina misionario pravoslavlje u Engleskoj, ja kad sam bio kod njega bilo je 40 godina. Ukupno, kaže, 5-6. 5-6 Engleza koji su prešli u pravoslavlje otpalo, a svi ostali, ostali pravoslavni. A šta iz toga zaključujemo? Nedovoljna pobožnost. Pa ko će sad pobožne Srbe koji su spasli Srbiju za vreme Turaka? Zar ću to reći nešto protiv? Pa ko je spasao od islama Srbe nego crkva? To spora nema. Pravoslavna crkva je sačuvala pravoslavlje u srpskom narodu. I ako je prelazio u islam, rekao sam vam, ko je dobrovoljno, nasilno, bilo i nasilnog. Ne mnogo. A šta ćemo, nema nam suđenja to nikakvog. A sada prelazi iz jedne partije u drugu, iz druge u treću, iz treće u četvrtu. Nema suda, Hristos kaže, ne sudite, da vam se ne sudi. Moram da vam ispričam to što pričam na tribinama. Ono vreme inflacije, kad je dinar i marka bilo jedno ujutru, drugo u podne, treće uveče. Idem ja taksijem kroz Beograd i taksimetar se brzo okreće. Ja ćutim jedno vreme, pa onda malo bojažljivo okrenem se taksisti i kažem, da li ovaj vaš taksimetar možda u kvaru? A on se osorno osvrće na mene pa kaže, ja imam 3 dece i ženu koja ne radi. Ako vam se ne dopada, izaćite. Pričam, Boga mi to, šale nema. Njega ću uhvatiti bilo kada, jednak taksimetar naravno da nije bio u kvaru, nego je on tako udesio. 3 dece, žena koja ne radi. Čekajte ljudi, moramo malo i zemaljski misliti. I ništa, prerazi u drugu partiju misleći da će to biti bolje. Nekad i bude bolje, šta sad? Ali tu nedostaje ideja, veliko i. Kad nema ideje, veliko i. Ima mnogo malih ideja, idejica. Ljudi nemaju ideje više. Šta je demokratija? Niko živi više ne zna dovoljno da kaže šta je demokratija. A i to je stara Grčka sve isprobala. Demokratija, aristokratija, tiranija, plutokratija, sve je Grčka isprobala, stara Grčka. Čitajte malo taj stari grad, gde su tragičari? A gde je Eskila, gde je Sofokla, gde je Evripid, a Edipov,
Edip, a Elektra, koja nagovara brata da ubije majku, jer je majka prevarila njenog ljubljenog oca, Elektra kompleks. Čerka kad se veže za oca, kako ne treba, nije dobro. To se zove Elektra kompleks. Nema tog muža koji će da je zameni oca. Pa sve dobro, a naravno očevi ne treba da paze. Kao i majke što treba da paze sa sinovima šta rade. Jako važno. Nije, Freud preterio je u mnogo čemu, ali ne ovo mnogo. Edip. A vidite, Jung dolazi pa kaže, nemojte komplekse govoriti, Edip kompleks, Elektra kompleks. Svi ljudi imaju komplekse jer imaju konflikte. Sjajno, Jungovo. A svi imamo konflikte, naravno, pa to su i kompleksi. E sad, patološki kompleks, konflikt, normalan konflikt, može da se pretvori u patološki kompleks i to onda imate Edipa i Elektru. E pa Freud kaže majke, očevi, majke kojima je muž manje značajan, srpska žena, nemojte, to sve drugčije sad, ali koliko će trajati. Prelazni period trajeće jako dugo. Srpska žena kroz vekove najvažnije je da se uda i da ima decu. Muž, prvo druga rupa na svirali, izvinite za to poređenje, onda treća rupa. Da li će da ima ljubavnicu ili neće, čak i nije tako važno. Imao, ja to sam iz prakse pričam. Pa još umeju da kažu, bar je mene ostavio na miru. Pa ste dobro. Muž hoće ženu, on ima 50 godina, na primjer, a onda ženskih hormona nema, a ostaje muški hormon. Žene umeju da posle 50 godina budu prilično muške, u vrđavom smislu. Muške. Pa kažem onda, budite nežni sa ženama u toku braka, osvetit će vam se. Vi ćete biti sve slabiji, pogotovo ako se bavite politikom, pa još pušite ili alkohol. Muškarci sa 50-60 godina ni na šta ne liče, jer ih upropastio alkohol, pušenje i politika. Inače, muškarci traju, brate. A traju, dugo traju. A još hoće tu svoju ženu. Iako ima 50 i više godina. E pa, žene to. Tako da ne, Sveti Jovan Zlatoust je prvi valjda govorio, nije porodica hrišćanska samo zbog dece. Sad ja nemam dece i naravno pazim šta govorim. Nije samo zbog dece. A šta kaže Biblija na početku? I ostavit ćeš oca svoga i majku svoju i prilepit ćeš se ženi svojoj, ljudi, dragi, pre skoro 4000 godina. Ne baš toliko, nije toliko stara Biblija. To kaže Biblija, ništa, patrijarhat, a i srpski, ne. Deca, a naravno deca, razume se deca, kako ne, deca, ali muž i žena, odlazi sin, već i ranije to bilo, a i sada. Sad kod nas Srba teško zato što nema uslova. Ode sin u Ameriku, ćerka u Australiju. Imam primer baš u kući da ja stanujem. Ostane muž i žena srednjih godina sami. I šta kaže Milan Rakić, veliki naš pesnik, u pesmi je rastanak. I gledahu se tupo kao sito dete šećerleme. Nemojte dozvoliti, i to vas molim. Nemojte dozvoliti. Muž i žena, najvažnije, deca, naravno, muž i žena ostaju zajedno celog života, hrišćanstvo vam to kaže, ne kažem ja, kao psihijatar. Ostaju. Deca treba da odu iz kuće, naravno da treba. Niža klasa u Americi sa 18 godina odlaze. Niža klasa. Ostaje muž i žena. Pa, rastave se, gledahu se. Tupo, kao sito dete šećerleme, to je jedna vrsta, ili se rastanu, ili ko zna šta biva s njima, a ćute, onda je strašno. Ćutanje, muž i žena, ko stranci se gledaju, a bili zaljubljeni nekada jedan u drugoga. Naravno, pre zaljubljenosti bila je patrijarhat gde su očevi određivali za koga će da udaju. I ćerku i sina. Dobro bilo, nemam ja nostalgije za patrijarhatom. Dobro bilo, u malo mestu ide
Devojka sa 15 godina sa dečakom, drže se za ruke, ništa, ni poljubac. A otac kaže, nikad ti taj neće biti muž. A što tata? U toj porodici ili duševna bolest, ili padavica, ili alkoholizam, ili ubistvo, ili samoubistvo. Znali očevi srpski jako dobro. Posluša, a to više nije slučaj. Ako uopšte nešto ume da kaže danas otac ili majka, to je odgovor i na ovo pitanje o konfuziji identiteta. Jer mladi ljudi treba da znaju svoju istoriju, vraćam se na to, i versku i nacionalnu, da znaju tu istoriju da bi gradili budućnost. Drugo pitanje. Oprostite, profesore i dragi gosti, obavestili su me da smo već odavno prekoračili termin, tako da, nažalost, ovime bismo morali da završimo večerasno predavanje, ali zbog vašeg interesovanja svakako da ćemo se potruditi ponovo profesora da pozovemo. Još jednom hvala svima što ste došli i pozvao bih koleginicu Milanku i kolegu Marka samo da vam se obrate i da završimo ovo predavanje. Zahvaljujemo vam sam sveg srca što ste bili naš gost i što ste vašim ljudim trudom i radom doprinjeli ugledu našeg fakulteta i u to ime vam davamo jedan mali poklon i živi zdravi da bili. U današnjoj emisiji Zbor zborila gospoda hrišćanska, poštovani slušaoci, imali ste priliku da čujete i drugi deo predavanja na temu šta je pozitivno, a šta negativno u srpskom pravoslavnom konzervativizmu. Ovo predavanje održano je nedavno u velikom amfiteatru Pravoslavnog bogoslovskog fakulteta Beogradskog univerziteta, a besedio je akademik profesor dr. Vladeta Jerotić.